Verovatno će se oni biti veoma motivisani da nas revanširaju u ovom drugom delu i da odnesu tu pobedu. Mi idemo oslabljeni odlaskom Đumića, ali mi za to neće uticati na našu motivaciju i da uđemo u 101% u utakmicu i odnesemo pobedu, jer ćemo ova pobeda mnogo značiti, približiti nas plasmanu u Superligu i mi za ćemo onda moći lakše se spremiti za kup. Ja verujem u ovaj tim i možda to suludo zvuči, ali ja mislim da ćemo mi i dalje nastaviti sa dobrim partijama. Ovih nekoliko treninga posle odlaska Đumića i dve nedelje pre toga odlaska Pota mi govore da ova ekipa ima kvalitet,